Ćao ljudi, evo nije mi bilo par dana, nadam se da ste me se malo uželeli. Danas ću da vam snimim kako zapravo ja planiram putovanja ili neke aktivnosti koje imam da uradim u narednom periodu. Konkretno danas ću vam pokazati kako planiram putovanje, odnosno letovanje na more. Destinacija je Palma de Mallorca, odnosno Majorka, ne konkretno Palma de Mallorca. Tako da ću vam pokazati kako sam na aplikaciji koja se zove Notion isplanirao celo letovanje, znači svih 8 dana i pokazat ću vam kako vi možete uraditi to za bilo koje vaše putovanje ili bilo koju aktivnost koju imate u nekom narednom periodu. Tako da pre toga, pošto se ništa ne radi na prazan stomak, ajde vam pokažem jedan brzi doručak, slatki doručak koji ja jedem obično kada me mrzi da spremam nešto drugo ili kad mi se jede nešto slatko. Hajde da napravimo jedan sladak doručak. Sad ću za početak da vam pokažem sastojke. Neka osnova je mleko neko, recimo ja koristim protein vanila shake i mlekov. Vanila zato što ću koristiti i protein, bela čokolada, malina, ali mi nekako ide dobro jedno uz drugo. Pored toga, bitna stavka, sitan sir. Ovaj sitan sir je neutralan, tako da možete koristiti za slatke i za slane stvari, što je super. Ovdje imamo ovsene pakuljice u prahu, znači to je u blenderu izmiksano i napravljene su ovsene pakuljice u prahu. Imam ih malo, zaboravio sam da napravim još. Kokos u prahu također. Banana također kao osnova. Nakon toga imamo i borovnice, ovo su domaće borovnice iz Vranja. I pored, znači, proteina imamo kikiriki puter u prahu, ove dve stvari su od Pitch Perfecta. I imamo na kraju kreatin, monohidrat, neki ostrovit, nemam pojma. I kako ćemo dalje, za početak ću da izmrvim bananu, nakon toga ću dodati mleko, sitan sir i ostale stvari, pa ću vam pokazati konačan produkt, odnosno neke delove ću da vam pokažem kako budem pravio. Došli smo do finalnog proizvoda. Ovo je ta kaša. Naravno, možete razne varijacije praviti sa različitim proteinom, sa različitim mlekom, da dodate neko drugo voće preko. Ali ovo ja volim da jedem, puno je proteina, slatko što je meni super i najedem se od ovoga što je najbitnije. Eto. Ćao ljudi, evo sad ću vam pokažem kako preko aplikacije koja se zove Notion možete da napravite svoj plan, da kažem, za putovanje ili za neke aktivnosti koje budete imali. Konkretno, rekao sam da ja uskoro sa mojom devojkom idem na more i odabrali smo ove godine Majorku, odnosno Palma de Mallorca. I pre svega, šta sam uradio, napravio sam nekoliko stvari na Notionu. Notion dozvoljava napraviti ovako spisak. Ja sam napravio spisak plaža, znači koje sam pronašao, koje bismo voljeli da posetimo. I u sklopu toga sam napravio i spisak restorana. Znači, ti restorani se nalaze u određenim delovima ostrva. Ako ne znate kako izgleda Majorka, evo o čemu se radi. Znači, Majorka je jedno ostrvo.
Inače, ja nisam travel vodič i tako nešto. Naravno, podelit ću se vama kako smo došli do ovoga i šta smo sve pronašli. Ukoliko vam bude značajno, a bit će i vlog sa Majorke. E sad, pošto je ovo ostrvo, šteta je i greota ne biti bar u svakom delu pomalo. I onda smo mi odlučili da napravimo jedan kompletan plan kako bismo mogli da obiđemo celo ostrvo. Pošto je aerodrom ovde, kao što vidite, najbliže je grad Palma i mi smo odlučili da na osnovu toga pravimo neki svoj plan gde ćemo biti smešteni, gde ćemo da, da idemo, koji dan, kako, da li busem, da li rentakarom i tako dalje. Sad ćete videti. U principu mi se nalazimo ovde u ovom delu, sad ne znam koliko vidite, ali evo ovde u ovom delu nam je hotel. I šta sam ja uradio? Ja sam napravio jedan kompletan plan, bukvalno za svaki dan šta radimo i kako. Kako ovo pravite? U principu kliknete ovde gore na Create New Page. Ja neću raditi tutorial na Notion, ali pokazat ću vam kako lako možete, kada skontate kako se radi, da napravite svoj. Kada kliknete New Page, ovde imate dole da izaberete, recimo ovde tabela. I kada izaberete tabelu, oni će vam napraviti ovako blank tabelu i onda ćete moći da na njoj ukucate šta je bitno. Znači ovde stavljate koja je odnosno kolona, šta konkretno, kod mene vidjet ćete kakav je taj spisak, kao je cela tabela i kako su vam postavke cele tabele. Evo konkretno, hajde da pređemo na ovaj konkretno plan. E pa ovako, kao što vidite, ovde ima konkretan plan. Kada dolazimo u petak i koje ćemo aktivnosti tog dana imati, koja je lokacija na kojoj ćemo se nalaziti tih dana, kojim prevozom idemo, u koji restoran ćemo ići i neke određene napomene. Super je što možete da stavljate pored ovih napomena, možete da stavljate još dosta raznih stvari, znači kad otvorite možete komentare, evo kao recimo ovde u nedelju, kao što vidite ovde još ima komentara, evo da vidite kako to izgleda, možete da stavljate komentare, pored ovog što stavite, recimo mi ćemo tog dana posjetiti neke restorane određene zanimljivosti u Palmi, koji nam bus treba do Palme, koliko putuje, u koji restoran ćemo jesti, pa sam ja sad tu našao neki restoran, ne mora znači da ćemo baš ići u taj restoran, ali on je jedan od restorana u koje želimo da idemo, to je ovaj ovde. Dakle, šta je još interesantno, da, ovde, pored toga možete da dodate i komentare, ja sam u komentare dodao neke od zanimljivosti koje želimo da posetimo tog dana. Konkretno ovo je katedrala u Palmi, onda imaju još neke palate u Palmi koje želimo da posetimo. Takođe, ovde je jedna plaža koja se nalazi u blizini grada Palme, tako da smo odlučili da idemo i na tu plažu. E, kao što vidite, svaki od ovih dana je isplaniran i ono što je bitno da sam stavio za svaki dan, koju aktivnost ćemo imati, na kojim lokacijama ćemo biti, koji prevoz ćemo da koristimo, u koji restoran ćemo da odemo, a opet kažem, sve je ovo sklono, da kažem, zameni, izmenama i tako dalje, jer možda nam se neće konkretno svidjeti kada odemo tamo ove određene stvari. I kao što vidite, tu sam stavio za neke dodatne stvari, jednu, da kažem, jednu kolonu celu, poneti Bluetooth za auto, ovde sam stavio neke od plaža koje su interesantne, koje bi mogle se posete, link do tog članka i tako dalje. Kako sam došao do svih ovih informacija, konkretno čitao sam razne blogove vezane za Majorku, takođe gledao sam na ovom sajtu, zove se TripAdvisor, samo da vidim da li mogu malo da udaljim to, evo ga. TripAdvisor, znači na ovom sajtu sam gledao recimo određena mesta, evo Can Pastilla, odnosno Can Pastilla, to je jedno mesto na Palmi, onda sam tu gledao šta možemo da nađemo, evo restorani recimo koji su najbolji, i onda tu oni daju predloge za određene restorane u zavisnosti onoga što vi želite, znači nađete restoran, pogledate recenzije, pogledate da li vam odgovara meni, ukoliko ga ima i tako dalje, ali najviše sam koristio, da kažemo, recimo za
Našao sam, na primjer, na Google mapama, recimo, za ovaj deo Alkudija, našao sam neke restorane koji su jako interesantni. Vidite, ovdje možete naći neke zanimljivosti, pored toga možete naći neke restorane, onda pogledate tu, u principu, da li imaju meni, da li imaju, znači, svoj sajt, šta može da se pogleda, itd. I na osnovu toga sam napravio taj celokupan plan gdje ćemo se krećemo, gdje uzimamo rentakar, koliko nam vremenski treba, recimo, od jednog do drugog mesta. Evo ovdje piše, recimo, Playa de Muro je udaljena 45 minuta od našeg hotela, prva destinacija, i onda šta obilazimo, kako obilazimo. Ukoliko želim da dodam još nešto, samo uzmem, dodam komentar. Možete da podelite sa ljudima, vidite ovdje gore, možete da podelite sa ljudima koje želite da ubacite, da vide taj vaš plan, i na ovaj način možete isplanirate ceo svoje putovanje ili celu svoju aktivnost koju budete imali, što je jako dobro. Pored toga, možete sve ovo da stavite na vaš telefon, odnosno ima postoji Notion aplikacija za vaš, da kažemo, za vaš telefon. Sad još jedna stvar koju želim da vam pokažem, samo sekundu. A to je da ovdje možete naći još neke stvari. Ja sam tu sad imao svoj neki task list. Evo, recimo, ovo je neki kurs koji sam pohađao. I sad, šta sam uradio ovdje sad, status not started, ali kao što vidite ovdje ima neki opis za to što sam radio. Onda možda još interesantnija stvar, spisak knjiga. Evo ga, ovo je spisak knjiga koje želim da pročitam ili koje sam pročitao. Ovdje konkretno koje sam pročitao, ovdje koje treba da pročitam. Također možete da stavite i vašu ocenu, koji je autor, koja je napomena itd. Koja je vrsta, odnosno tip knjige, pa sad imate tu properties, kao što vidite, da izaberete koji je tu tip knjige itd. Znači imate autora, ocene itd. Znači možete koristiti za razne stvari. Eto, dao sam vam par mogućih načina da isplanirate svoje putovanje sa ovom aplikacijom. Vjerovatno vam nisam rekao sve što sam htio u videu i možda sam i propustio da vam prikažem određene stvari. Nisam htio da vam pričam o tome gdje možete kupiti kartu, kako da kupite. Jednostavno nisam neko ko je previše iskusan u tome. Mi smo kartu našli na Lufthansa, odabrali smo tamo paket koji nam je najviše odgovarao za određen datum. Hotel smo našli preko Bookinga, ali rezervisali smo direktno hotel sa njihovog sajta, zato što je cena bila bolja. I sve ostalo smo sami isplanirali i sami tražili, tako da u principu nema previše komplikovanih stvari, samo jednostavno smo išli od stvari koje su nam potrebne, išli smo do toga da nađemo šta otprilike nama znači, šta bismo mi voli da posjetimo. Vidjeli smo razne na Instagramu razne reelseve, videe i objave ljudi i otprilike želili smo to da posjetimo, pa smo se po tome upravljali. Nadam se da vam je ovo bilo korisno, da ćete uspjeti da sebi olakšate putovanje ili plan uopšte za neko putovanje ili letovanje ako još uvijek niste bili. Do sljedećeg vloga, vidimo se, ćao!